I veliki pozdrav ljudi, dobro Došli u novi videoklip. na Serpcraftu. Evo nas ponovo u novom klipu nakon nekog dužeg vremena. Evo mene ponovo sa novim kontentom. U današnjem videoklipu ćemo da radimo jedno mega otvaranje kao što smo radili na Prisonu, ali ovaj put će biti na Skybloku. Kao što možete vidjeti, u pozadini radilo se mnogo, tako da navuđio sam ostrvo, ali ne mogu baš reći da sam ja uradio, zato što htio bi da najavim jednog posebnog gosta koji još nije bio na kanalu, a to je jedan jedini. Night Gamers, pozdrav svima. Tako da, veliki pozdrav za Night Gamera koji mi je sagradio čitavo ostrvo, kao što možete vidjeti. Ovo je sve njegovo delo, ruku, znači čovjek je mnogo toga zna o Skybloku, tako da veliki pozdrav ovom prilikom za njega. Tako da, Hvala. krećemo sa otvaranjem posle našeg onog poznatog isečka. I eto nas ljudi, pre početka Legendary otvaranja rešio sam malo i da pecam, usput htio bi da pozdravim sve ove ljude koji trenutno pecaju za event, tako da veliki pozdrav za sve igrače koji trenutno pecaju, tako da rešio sam malo i para da skupimo prego što počnemo sa otvaranjem. I eto, pecanje se završilo i nisam bio, ne vidim u kojem mjestu sam bio, nisam ni bio na listi, znate već kako imam sreću, tako da ovo je bilo pre početka create, sad ćemo da pređemo na pravu stvar ljudi moji. I eto nas nazad ljudi, tako da ako ste primetili imam 63 komada, skoro stek, jedan mi fali za steg, ali šta da se radi, mnogo su skupi ove Legendarija, tako da ako ste gledali pažljivo mogli ste da vidite u uvodu koliko sam ja srce pojeno spiskao. Hello darkness my old friend. Samo ću reći, ništa neću reći, ajde ništa, bolje da ništa ne kažem. Tako da sad ćemo i našem gostu da damo par komada, tako da i on ima malo tučara, ček ne možemo ovako, moramo preko trade, ajde tradeovat ću ti. Evo, Negi imaš ti 10 komada, Negi ti nešto otvaraš. Da, Negi ti deliš moju muku. Hvala puno. Tako da, od ovoga nešto ne dobijem vredno. Poludit ću ljudi, ja ću. Poluditi u klipu, znači neću vam to ni iseći. Tako da, ajde mi da krenemo sa našim otvaranjem, da vidimo šta ćemo mi to da dobijemo iz prvog otvaranja. Naš prvi susret sa Legendarijem. Ajde proti. Šta smo dobili? Još 2 Legendarija. Dobro, dobro. To ću prihvatiti, znači, Dobro. sreću. Može. 8 blokova Diamonda. Joj, ajde, prihvatit ću to nekako. Šta sam Da, dobro, to je za is, dobro. 5 mob coinsa, 500 komada ovih. Ajde, nije nešto. Nice. 1500 dolara. Ajde, dalje. Opet mob coin, samo 100 komada, ajde. Da vidimo šta sve može da se dobije, nisam vam pokazao, zaboravio sam da vam pokažem. Evo, šta može da se dobiti. Znači 500 najviše, malo je to malo za mene što se, ako mene neko pita, meni to malo, ali ajde. Za ovakvu cenu mora da bude barem 1000 na više, ali šta da se radi, kad su tako... Dobro, za početak je, ja mislim, dobro. Opet je početak Skyblocka, tako da ne mora da bude pre OP. Pa da, i ti što kažeš, tako da evo, ovo sve možemo dobiti, tako da ajde mi da nastavimo. I šta smo dobili? Legendary Nether Bots, patike, dobro. Čekaj, idem ja šta ću da dobijem. Ajde, da vidimo šta ćeš ti dobiti. Još sreću ja imam. Prvo sam dobio 1000 na račun. Dobio sam Wither Skeleton Spawner Egg. Dobio sam Netherite Eggs, standardno. I ajde vidim još ovaj, Beacon. Beacon, ej to je dobro, to je dobro. Nije loše, Ja sam bio dobio motiku. Šta će mi motika od Netherite Light? Neće je valjda baciti u lavu, sigurno. Ajde. 2000 dolara, ništa po meni. Mora da se dobije spawner u ovom klipu, mora da se barem jedan dobije spawner. 500 mob coinsa. Šta sam sad dobio? Elitru, joj koliko ih imam, samo mogu da ih bacim bilo kome sad. Nekom redom igraču. Šta sam dobio? Ništa. Legendary. Ne mora nešto dobro. 100 mob coinsa, joj ti 100 mob coinsa, samo mob coinsa dobijam. Daj barem 500 onda, ne 100. Kad si ga. Dobro, nema veze. Šta smo dobili? Opet helmet. 8 diamond blokova. Opet. 1500 dolara, opet. 3000 ključa. Ajde ja da pokušamo. Ajde, da vidimo. Dobio sam 500 mob coinsa. Dobio sam 100 mob coinsa. Dobio sam Netherite Pickaxe. Enchant one, ja. Ajde vidimo. Ne, klasičan. Obično. Dobio sam 50 srca poene. I ajmo još ove Čekaj, da moguće da otvorimo. su to stavili. Dobili su helmet isto također. Jel javno ja mogu srce pojene dobijem iz Legendary Crate-a? Da, stavili su.
I dobio sam Netherite X još jedan put. Ne znam šta ću da radim sa to sve, ali ajde. Dobro, ajde, moj red, ne vidimo. 500 mob coinsa, joooo. Nether, Opa, veliki pozdrav za Platinum. Jednog legendarnog Skyblock igrača. Dobio sam 3 ključa od Diamond. Šta ću ljudi, ja sam ovoliko sekera, šta sam ja, drvoseka? Opa, dobio sam pa još chestplate i bit ću full netherite-u. Još chestplate mi samo daj, molim te. I dobio sam 4 ingota, nether ingota, dobro, solidno. 300 mob coinsa. Dobio sam nether X, opet samo te sekere. A bolje da sam ja krenuo da radim drvoseke. To mi jedno se isplati izgleda. 8, još 4 ingota. $1500. Opa, šta sam dobio? Spawner ljudi, dobio sam spawner za krave. O, to. To mi trebalo, to mi O, treba. Top. Ajde, Promenit idemo ćemo dalje. kasnije, top. Nether X, samo ove sekere, šta će mi toliko sekera ljudi moji mili. 100 htio reći srcpojna, mob coinsa. $1500. I chestplate, i sad smo full u netherite-u, full u netherite-u smo. Eto, baš smo to ostvarili, samo kad ne bi dobio ove sliče sekere. Još pickaxe treba. Imam i pike, nemam pickaxe, sad sam primetio, nemam pickaxe. Spawn egg, kako spawn egg? Enderman smo dobili glavno spawn egg. To možda se upotrebe sa spawnerom. Imamo ga. Opet nether chestplate. Nether shovel. Lopata ovaj put, nije motika. Tako da imam sve od opreme, samo mi još fali krambi, imat ću full nether opremu. Taman bić. Tako da imamo još 19 komada ljudi, ajde molim vas, dajte nek mi pošalje neke dobre vibracije, neko što da dobijem dobro. $2000, joj $2000. 300 mob coinsa, ne sviđa mi se ovo, ne sviđa mi se. I dobio sam mačetu. Znači netherite mačetu sam dobio. Opet neđe. Taman. Još pickaxe, taman. Daj mi pickaxe, barem da se upresim malo. Netherite scrap. I to su stavili. $2000 opet, $5000 ovaj put. Haj barem do 100.000 dođem. Opet 8 diamond blokova, 8 od blokova. I šta ćemo dobiti? 2000 opet dolara, imamo još 10 ključeva i šta će biti? Dragon egg. Imamo ga slon. I to imamo. Beacon. Dobili smo beacon. Dobro, beacon je dobra stvar. I opet ingot, nether ingot. Već 12 komada imamo. Opet nether blok. Opa, ovaj put smo blok dobili. Nether scrap. Imamo još 5 komada ljudi. Šta će biti? $1000. Chestplate. I imamo još 3 komada i šta ćemo dobiti na kraju? Witch spawn egg. Još 2 komada su nam ostala. I dobio sam motiku. Motika ili lopata, ne znam. Lopata ili motika, ne znam stvarno. Ja kažem na 15.000 i za kraj smo dobili 15.000 ljudi moji mili. Nismo došli do cilja, nismo prešli 100k, ali šta da se radi. Baš smo blizu, 97k, nije loše, tako da. Pa otvori druge crate-ove, što? To što si dobio od Legendary crate-ove otvori. Ajde, ovo da otvorimo još. Šta sam dobio, hibrid i diamond. Hoće, jer opet je od Legendary dobijen. Da, ajde, zaboravio sam potpuno. I šta smo dobili? 8 lapis bloka. $20.000 sam dobio, znači više sam dobio od Diamonda nego od Legendarya, verujete mi? Je to moguće ljudi? $20.000 sam dobio. I prešli smo 100k, znači sad sam srećan, sad sam zadovoljan. Sad sam ostvario, sad mogu da umrem. Čekaj, rano je. I šta smo dobili za kraj? Opet Diamond blokovi, znači samo Diamond blokovi sam, najviše sam toga dobio. Dobro. I ovi... Dobro je, ajmo hibrid još. Mora hibrid da bude nešto dobro. Iako ne postoji takvu stvar, ajde. Mora hibrid da je dobro. Neću ni da gledam šta se dobije, zašto ću se samo iznervirati. I šta sam dobio? Sheep spawn egg, šta je to? Ovca. Dobro. I dobio sam za kravu spawn egg. Dobro. I šta će biti je zadnjeg?
Pa, blizu si bio. Gvozdeni pickaxe, jer moguće da to postoji, da to može da se uopšte dobije. Sramota. Iz drugog Pa dobro, našeg Ikeja može da se dobije ovakav kramp. Koliko imaš sad pojena trenutno? Sad sam spao na 70, ako je neko gledao u uvodu koliko sam imao, eto, mogli ste da vidite na šta sam spao sad. Tako da, nadam se da ste uživali u ovom video klipu, ja sam se malo razočarao da vam kažem, iskreno nisam ovo očekivao sam bolje stvari, ali šta da se radi. Tako je ispalo kako jeste, kao što možete vidjeti, ovo je sve što sam dobio, ove pare možete isto da vidite. Tako da, to vam je Legendary otvaranje, ako vam se svidilo lajkujte i pišite neki komentar, slobodno budite iskreni u komentarima, pišite slobodno šta god poželite, samo nemojte da vređate nikog i nemojte ovako da se svađate međusobno i to je to. Imaš li ti nešto da kažeš Night Gamer za kraj? Ništa, budete mi pozdravljeni i vidimo se na neki drugi naredni klip bolji. Tako da vidimo se u narednom videoklipu, do tada srdačan pozdrav.